gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Poštovani gledalci, dobroveče. Sreda je 22 sata. Volim što ste ponovo večeras sa mnom na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, posebno zbog gosta. Naš večerašnji gost je autentična, svoja i previše naša Marija Šerifović. Dobroveče, Marija. Dobroveče. Hvala što ste prihvatili da budete gost televizije Blic i naravno što ćemo pričati o nekim segmentima vašeg života koji treba da ohrabre i druge osobe da odu ili u neku ordinaciju ili sami sa sobom popričaju o svojoj duši. Hvala na pozivu. Nije mi teško palo. Razloga ima nekoliko. Prvenstveno, moja fantastična saradnja sa generalno Blic kompanijom, a onda poštovanje vašeg lika i dela, a onda smo i Kragujevčanke, tako da bilo je logično da dođem i nisam mogla da nađem nijedan izgovor da kažem ne, ali ljudi znaju koliko ja biram gde dolazim, tako da eto, zadovoljstvo je moje. Pa dobro, onda da krenemo. Došli ste dakle u ordinaciju. A vi ste došli na televiziju. Tako je. I nas dve smo zapravo ukrstile neku svoju profesionalnost i možda će to biti posebno večeras interesantno za dve Kragujevčanke. Moguće. Ali kad ste vi bili mala Kragujevčanka, ja sam već bila seoska doktorka. I zapravo naša priča će početi iz tog nekog vremena kada ste vi bili jako vezani za baku svoju. Tatina mama je zapravo imala jednu divnu obavezu porodičnu, zato što su mama i tata bili profesionalno zauzeti, provodi vreme sa vama i meni se čini da je u ranom detinjstvu ona bila vaša najbliža osoba i psihološki i svakako. Ajde da se malo setimo. Pa, zapravo, to je omiljena moja ličnost, naravno ako izuzmemo moje roditelje, ali za nju me zaista vezuju neke posebne uspomene i posebne emocije, zato što je, pa slobodno mogu da kažem, do neke moje 14. 15. godine ona meni bila sve. Roditelji su tada nastupali u onim čuvenim hotelskim, ajmo reći, nastupima, svirkama, kako mi to danas volimo da kažemo, gde su to bili više mesečni angažmani i da ih nije bilo po par meseci, pa onda dođu na par dana, pa odu. Tako da ta mala kuhinjica u tom stanu grada Sirena, broj 4, nosi jednu posebnu uspomenu i reemituje jednu posebnu emociju, zato što to i ta količina ljubavi koju sam ja primala od nje, jer sam bila dugo očekivano i dugo željeno dete, obzirom da je moja mama imala ozbiljnih problema sa time, to je stvarno bilo nešto posebno. Mislim, ta žena je mene na leđima nosila sa polomljenom nogom, nije dozvoljavala, što ne mogu da kažem da je za pohvalu. Jeste. Nije dozvoljavala da... Sa mnog aspekta jeste za pohvalu. Dobro, nije dozvoljavala da prstom da mrdnem, i nekada sam to negdje i rekla, kada je Verica došla kući sad i sve kod svaka majka, kaže, pošto baka mi se zvala Draginja, a nadimak je bio lepa, stvarno je bila prelepa žena, šarenolikih očiju, jedno levo, drugo plavo, tako nešto, bilo je potpuno ludo. I ona je rekla, daj bre ženo, daj joj neku krpu, metlu, dršku, nešto da dete nešto počne da uči, da radi. A Draginja je rekla, ja dok sam živa, ona neće uzeti ništa u svoje ruke, a kada ja umrem, onda ćeš ti. To je rekla Verici tada. Lepa poruka. Divna poruka, mami. Lepa poruka, mami. Da. Tako da, uglavnom, zaista nije dala da padne kap kiše na mene i beskrajna ljubav između nas dve. Slažem se istovremeno sa ovog aspekta da je to moglo malo rasterećenije za moje dobro.
Ali dobro, Bože moj, šta da radimo sad? Dobro, znači moja prva konstatacija, željeno dete svojih roditelja, izuzetno voljena od bake Draginje. Tako je. I prve emotivne poruke u količinama koje se možda ne mogu danas ni zamisliti u relacijama sa ljudima. Tako je, pa to je ekstremno važno, mislim. A to je ono čega manjka u današnje vreme, na nestvarnom nivou. Dakle, ljubav i empatija i razumevanje da neko ima osjećanja, ima dušu, to danas zaista gotovo da ne postoji. Da, i čak su rađene neke studije koje kažu da mi kulturološki mnogo vodimo računa o tome da nam dete progovori na vreme, da prohoda na vreme, da se motorno razvija na vreme, ali ne dajemo dovoljno emotivne podsticaje. Evo, baka Draginja nije učila ni psihologiju, ali je imala dušu koja je naučila kako zapravo i šta treba da da maloj Mariji, koja je bila jedno od početka dolaska na ovaj svet, jel, specifično dete. Verovatno željna i ipak lišena tate i mame u periodu kad druga deca idu u veliki park, na primer, subotom i nedeljom sa tatom i mamom u Kragujevcu, ili kad odlaze na putovanja, letovanja, zimovanja. Taj period života je malo izostao u tom ranom detinjstvu i predškolskom, pa i ranoškolskom periodu, jel? Pa sigurno da jeste. Ja danas... Jel se osjećate pomalo i previše voljenom od bake i pomalo lišene kontakata koji su ipak bili važni od mame i tate? Ja ne mogu da kažem da ljubav koju sam od majke osjećala kada je bila tu nije nešto što i sada mogu na koži da osjetim i prepoznam, ali da nije bilo, ajmo reći, redovno zbog samog posla, to je sigurno. To je sigurno. Rekla bih da u poslednjih, ajmo reći, 20 godina se to nadomešćuje. Onog momenta od kada sam ja postala punoletna i kada smo se obe zapravo preselile u Beograd. Za Beograd, 13. Tada se u stvari to... 83. Da, 84. 2003. smo se preselile, da. A 84. ste se rodili. Tako je, tako je. Tako da to se negde... Nadomešćuje pa i dan danas. Evo ona je sada kući i sprema kod mene nekakav ručak, bez obzira što ima izbor da živi ili u Kragujevcu ili u Beogradu u svom stanu. Kod mene je sa svojim psom i to joj je lepo i voli da provodi vreme sa mnom. Meni ne smeta, osim u nekim retkim trenucima kada zaista imam potrebu da budem sama, zato što je jedini trenutak kada i mogu da budem sama, je samo taj kada sam u svom domu i u svom dnevnom boravku, u spavaćoj sobi, gde god, a to mi zaista treba tišina i da ne čujem nikoga ni da govori, ni da hoda, niti bilo šta da radi. Ali da se vratim na pitanje, ja se, na primer, ne sećam se nekakvih naših sad, ne znam, letovanja, zimovanja. Ja nemam to u memoriji. Možda se to i dešavalo, ali verovatno retko i nedovoljno često da bi mi ostalo u memoriji. Pa tamo to bilo sa 10, 12, 13, 15, 16 godina, jer tu rano detinjstvo ne mogu, mislim, nije ni u prirodi da ga se setim. Tako da sigurno je da je nedostajalo, ali nemamo izbora osim da hendlujemo život na najispravniji mogući način, te da neke stvari pokušamo za života da nadomestimo. Dobro, za nas Kragujevčane, simboli kvalitetnog Kragujevca su bili Verica i Rajko Šerifović. On čuveni kompozitor, ona svojim glasom na koji smo mi svi bili ponosni. Da li ste i kada vi kao dete postali svesni koliko imate talentovane roditelje? Ja sam postala svesna koliko je moja majka talentovana i koliko je fantastična, pa možda sa 20 i kusur godina. Tako kasno? Pa da. Zato što, to je najiskreniji odgovor. Da, da, da. Zašto? Zato što sa 18 godina meni je samo bilo važno da se ja preselim u Beograd, da ja krenem sa svojom karijerom, da nemam pojma ni o sebi, ni o životu, ni o Beogradu, ni o čemu, samo da ja nešto negde krenem. Ali ajmo reći, kada su krenuli neki moji uspesi, moj život, onda sam ja stala, pa sela, pa krenula da redom zapravo i slušam te njene trajne snimke i da postajem kao profesionalac u tom trenutku i tada već svesna. Kao mladi profesionalac. Tako je. Svesna od koga sam nasledila sve što jesam. Pa i od tate ste po nešto. Rajko nije bio kompozitor, Rajko je volao da peva, ali njegova profesija u muzici, on je bio bubnjar. I svirao je neke razne instrumente, ali bubanj mu je bio prvi instrument. Baka Draginja je bila pevačica.
Deda je svirao harmoniku, ali nije volao da svira narodnjake, već je svirao klasiku na harmonici. Tako da većina tog muzičkog gena ide sa očeve strane, dok je, ako sada se ne varam i ako verovatno će me Verica ispraviti, njena baka je u to neko njeno vreme, sada ne znam ni koje su to godine bile, tako barem kažu ljudi kod nas u gradu i okruženju, pa i u državi, bila jedna od najboljih pevačica ikada. Međutim, nikada se nije zbog porodice, posla i kako je već funkcionisao taj naš posao tada, nikada nije bila dovoljno hrabra pa da krene u javnu realizaciju svoje muzičke karijere. Tako da, eto, od svih njih ispade ovo što ispade. Ispade divno. Dobro, a recite mi, Marija, neka pitanja neće biti prijatna, ali prosto u ordinaciji smo. Aj, pa ako smo u ordinaciji, onda... Mama i tata su bili odlični mama i tata. Beskreno su volili svoje dete, beskreno su volili svoju profesiju. Ali nekada i kvalitetni ljudi, prosto izolovano su kvalitetni, a u komunikaciji ima sukoba. Među njima je bilo sukoba i vi ste bili svedok tih njihovih sukoba. O tome ste pomalo već do sada i govorili. Pomalo, da. Pa onoliko koliko mislite da nije mnogo, recite i sada. Ja sam sigurna da ne postoji, nažalost, dete ili mlado biće koje je prisustvovalo bilo kakvim neprijatnim, bučnim, traumatičnim situacijama između svojih roditelja. To je postala, pogotovo na našim prostorima, neka nova normalnost. Ja imam samo najstrašnije reči osude na tu temu, koje čak nisu ni za televiziju, da smo zaista na terapiji. Izgovorila bih zaista i zapravo ono što mislim rečnikom koji nije za televiziju. Tako da, odmah i u startu samo hoću da kažem da smatram da je razvod, razlaz, raskid... Rešenje. Apsolutno rešenje. Za tako hitno, je. Sada i odmah. Pogotovo ako postoje, ako imate decu, ako imate dete. To je najzdravije rešenje. Možda nije zdravo za... Možda nije lako nezdravo za ego, za sujetu, za raznorazne ludosti i šifre koje svi posjedujemo, ali je za dete najzdravije. Ja kao ja uspela sam sa svojim terapeutom, jer ja imam svoju doktorku od moje, verovali vi meni ili ne, od 16. ili 17. godine, ona je moja doktorka i dan danas. Tako da, pozdrav za Ivanu, naravno, i ne postoji sigurno osoba na planeti koja dublje i bolje i detaljnije mene poznaje. I ona mi je u mnogo čemu pomogla da sa lakoćom prvenstveno razumem sebe, da ne osuđujem, da prihvatim, oprostim i shvatim da sam bila deo nekih situacija na koje tada apsolutno nisam mogla da utičem. Tako da, ono što je možda zaista sada pravi trenutak, jer govorimo o jako ozbiljnoj temi, je da bilo koje, ajmo reći, mlado biće koje ima i mikroslobodu, a to su neke godinice od 13. 14. 15. kada god, ako imaju bilo koju vrstu problema sami sa sobom, sa svojim malenim dušicama, ono što u tom trenutku mogu da urade, i ako ništa drugo da odu da to ispričaju školskom psihologu u tom trenutku, ako nemaju babe, dede, strine, stričeve, koga god, pa će onda, ja se nadam, služba odraditi svoje to nekim putem. Ja sam sa svime time okej, danas kada imam 38 godina, da je to negde odredilo moj karakter, sigurno je da jeste, da je odredilo i moje ponašanje prema ljudima, sigurno je da jeste, što, imajući u vidu kakvi nas ljudi okružuju i u kakvom vremenu živimo, možda čak i dobro.
sigurno je dobro da se u detinjstvu još suočimo i sa pozitivnim i sa negativnim komponentama među ljudskih odnosa, pa čak i unutar porodice, jer kasnije nas u životu to čeka i često se reaktiviraju i neka osjećanja kasnije. To sam sad i htjela da kažem. Ono što je ključ svega, koji god problem da posjedujete, a ne možete na njega da utičete, vrlo često, pa ja to vidim i kod svojih prijatelja, meni je samo žao što neko ne vidi da mu je to primer kako ne treba. Da je to primer negativne prakse. Tako ne treba. To je primer kako ne. Nažalost, veći je, rekla bih, procenat onih primera koji to kroz svoj život obnavljaju na ovaj ili onaj način. Ali kad naučimo da oprostimo onima koji su nam bliski, onda je neuporedivo lakše u životu opraštati ili biti indiferentan u odnosu na one koji nam nisu preterano bliski. Biti indiferentan je najzdravija stvar na svijetu. A jeste. Najzdravija. Ali vi tako emotivni, teško da umete da budete indiferentni. Pa evo, ja ulazim u 38. godinu života i ja se stvarno trudim da na tome radim i rekla bih da mi super ide. Lepo, lepo ide, naravno. Naravno. Pozdravljam je ja Ivanu. Okej. Tako je. E, sad ćete mi reći, vaša učiteljica, negde sam pročitala, je rekla da ste upravo negde u godinama koje ste pomenuli, tim 13. 14. postali pomalo neko ko ume da se povuče, izoluje, da ste bili jedna vrlo vredna, vrlo vaspitana devojčica, vrlo se lepo izjašnjavala o vama kao učenici, devojčici, pa već i devojci. Ali da jeste u tim nekom 7. 8. razredu osnovne škole, ta vaša individualnost počela da dolazi do izražaja tako što ste umeli da se povučete. Malo pre ste mi rekli da i sada nekada Verica bude pomalkice višak, a to je retko, kad želite da budete sami u svom stanu. Tako je. Da li su ti trenuci povučenosti bili razgovor sa vama samima? Da li je to bila potreba da se radujete, plačete? Šta radite kad se povučete? Pa, pošto da krenemo od početka što se škole tiče, ne sećam se. Jel da? Stvarno se ne sećam. Ali vas pamte? Pa da, to je važno. Da, da. To je mnogo bitnije. Da. Pretpostavljam, samo mogu možda da pretpostavim, između Marije, koja je posebna, drugačija, šta god sa to, nevažno, i onoga što je Marija kao tinejdžerka, znamo koliko su te godine opasne, i svega onoga što sam proživljavala, prisustvovala, kao dete varila, pokušavala da iznađem neko svoje rešenje, verovatno je to bilo to neko povlačenje u mir i tišinu, koje možda čak i može da znači da je ostalo i dan danas. Nisam sigurna, ali mislim da danas to samo ima veze sa mojim poslom, količinom ljudi, potrebom za nekim psihičkim odmorom možda? Samo potrebom, samo da je energija u miru, da ne kovitlaju misli i da sam u miru, u spokoju, u lepom okruženju, lepoj energiji sama sa sobom. Da li je to neko punjenje baterija, pražnjenje, šta god, duše, misli, tela, čega god, ne znam, ali znam da mi to prija. Stvarno mi prija. To ne znači da sam, a volim da kažem za sebe da sam asocijalno džubre. A niste. A nisam. Nisam, niste. Nego samo ne volim... Asocijalno džubre to nikad neće reći za sebe, da znate. Ok. Biram društvo. Biram društvo, biram okruženje. Volim da se osjećam u miru i u spokoju u okruženju u kojem se nalazim. Ne volim da upoznajem ljude koje ne poznajem. Ne želim nove ljude u svom životu i svom okruženju. I mir mi prija. Lepo. Dobro, to je jedna lepa rekapitulacija, posebno perioda za koji sam ja sa svojim pitanjima još uvek vezana, to je Kragujevac, vaša osnovna škola,
naša Kragujevačka gimnazija. To je lep jedan period. Ako izuzmemo te neke problematike koje su bile, zaista jedan lep period, odličan odnos sa profesorima, odličan odnos sa drugovima, sa drugarima, sa dan danas kumom. Osnovno muzičko obrazovanje je ipak krenulo zvanično u Kragujevcu. Jeste, u našoj muzičkoj školi. Tako da sve skupa imam lepu uspomenu na Kragujevac i na ljude. Istina, tamo negde duboko, najdublje se kriju neke ružne stvari, ajmo reći traume, ali nema potrebe po tome ni kopati, zato što na početku sam i rekla... Dobro, ali vi ste na njima radili i živjeli malo i možda ih čak i izbacili iz sebe koliko je to moguće. Ne, za mene je to jedan čepter koji je... Takav, nisam mogla da učestvujem, nisam mogla da menjam, nisam mogla ništa, ajde, terajte dalje, ostavite me na miru, idem dalje svojim životom i to je to. I zaista idete dalje svojim životom, ali trubači su obeležili jednu dvojku iz matematike, ali se sećate toga? Ali ta priča... Jeste toga sećate ili je to više priča? Ma ne sećam se, trubači bi svakako došli, evo, bio je baš blic u Kragujevcu, oni svakako dolazi, svakako bi dolazili, ali ako neko tvrdi da sam ih ja dovela, neka bude da sam ih ja dovela, hvala Bogu da sam ih dovela. I da se ta agonija završila. Ne, to je otprilike naša talentovana Marija, to mi Kragujevčani, pa i ona mora da ima neku ahilovu petu, neku slabu tačku. E, to je bila matematika, na primjer. Bila je matematika, bila je fizika, bila je hemija, a s druge strane, šta će to meni uopšte? I druga stvar, treća stvar, koju ja smatram potpuno nenormalnom, za ime Boga, dragi roditelji, ako vidite da imate dete koje poseduje izuzetno precizan talenat za šta god, ma šta će mu fizika i hemija? Za šta mu to treba? Ali to su danas i zvanični stavovi stručni. Danas. Tada nisu bili. Tada nisu. E, super. Pa dobro, ali sada neko bi, ja bi opet sad dobila kece iz hemije, iz fizike i opet bi me neko maltretirao. Ne, sad bi vam dali odličnu ocenu, obožavaju vas. Dobro, okej, ali da sam dete, hoću reći, nema potrebe za tim. Dobro, ipak ste bili dete, 12 godina ste imali kada ste pevali I Will Always Love You. Jeste, Love You. I recite mi... Tada zaista je jasno da se na nebu, na tom muzičkom nebu muzike pojavila zvezda koja će samo sijati, ne može se ugasiti. Šta vi kao devojčica? Meni je bitan vaše osjećanje. Moje osjećanje je bilo straobalno. Prvo zato što sam nosila neke svilene pantalonice koje su bile grozne. I imala sam ovako kao pionirčić, neki pioniri nisu više tad postojali, čini mi se. Neku maramicu ovako u nekoj majčici, kao da me je neko motkom terao da izađem tamo da pevam. Ali ste se vi sami obukli ili neko rekao? Ne sećam se. Samo ja sad to pamtim da bi to nešto bilo neudobno. Da, vizualizacija je takva, dobro. Pevala sam osrednje i to je bio festival koji je bio u organizaciji mog strica, Šerifović Milana, koji je bio... On je zapravo prvi otkrio te neke moje talente. Napustio me je nedavno. I to je bila njegova organizacija. I na tom festivalu je bilo još, ja ne znam da li je Jelena bila tada, Tomašević. Možda čak mislim i da jeste, možda čak ona tada i pobedila na Deca pevaju hitove. Ne sećam se. Zar niste vi pobedili? Nisam ja pobedila. A niste? Ja mislim da je Jelena pobedila. Ali dobro, čuo se tad vaš glas i od tada? Da, nije sporno, ali nije nešto to bilo tada, wow. Zapravo, moj glas je profunkcionisao logično ove neke 14. 15. godine. Tada su se kutije otvorile, što bi mi rekli u muzici. I to bi bilo to. To je bilo moje prvo iskustvo, neko dečije. Da li volite svoj glas? Koliko ga volite? I kakav odnos imate emotivan prema svom glasu? Se pravite važni. Pa kažite iskreno, se pravite važni. Prvo vam hvala što ste mi postavili pitanje koje mi niko nikada u životu nije postavio. To prvo. Pa vi ste ovde da i neko pitanje bude iz sfere do sada ne postavljeno. Koliko ga volim? Obožavam ga. Zapravo, ne obožavam ono što on meni čini i pričinjava, nego obožavam ono što drugima čini. Da sebe volim da slušam,
ne tako često. Volim da poslušam neki snimak, da sam nešto zaista uradila lepo, dobro, kvalitetno. Ali da sad nešto imam tu neku preku potrebu da non stop sebe slušam, to ne. To ne radim. Ali da volim ono što moj aparat proizvodi i izaziva kod ljudi, to sigurno da da. I to baš. Ako bi trebalo da se opredelite u ovom momentu, više volim svoj ili mamin glas. Jel bi to bilo teško? Jel bi to bila teška dilema? Svoj, bravo. Svoj. Bravo. Taj vaš glas 2007. godine donosi ne samo nacionalnu radost, nego je zaista kruna onoga što neko može u poslu kojim se vi bavite da doživi. Mislim, naravno, na Euroviziju i na molitvu. Pa ja sam tada imala koliko ljudi? 2007, 8, 23, 22 godine. 23 godine. 23 godine, da, da. Baš ste bili mladi. Moderište. Moderište jedno, bezobrazno. Ja sam tamo otišla. Ja sam svima zabranila da bilo ko sa mnom razgovara o kladionicama, pobedama. Rekla, tišina tamo, da vas ne čujem, ostavite me na miru. Ne zanimaju me nikakve ekskurzije, nigde ne hodam, nigde ne šetam, nikakav šoping. Ja sam ovde došla da radim. A da li predstavljam... ste došli da pobedite ili da radite? Je li bilo u vašoj svesti? To je bilo... Ja to nisam želela sebi da dozvolim, da uopšte razmišljam o tome. Do trenutka dok se nije završilo prvo polufinale. Jer sam želela da vidim šta je to što sam uradila. Gde ste? Gde sam. Dakle, nisam izlazila iz sobe. Nije mi nešto tamo prijala hrana. Živela sam na plazmi i na ribi njihovoj. Bela neka riba, zapamtila sam, ne znam kako se zove. Svi su nešto izlazili, šetali, hodali, šopingovali. Ja sam bila zatvorena, igrala te igrice, čekala svoje probe. I bila, što bi omladina rekla, onako nabrijana, da onog momenta kada uzmem mikrofon u ruke ili ti svoj alat, da im koske polomim svima. Bukvalno. I prvi tekst koji je izašao, pošto postoje snimajuće probe na koje dolaze i publika, ali i one na koje samo dolaze mediji. I sećam se da je prvi tekst koji je izašao 5 minuta nakon moje probe bio taj da je predstavnica iz Srbije onog momenta kada je završila svoju pesmu da se, ne znam, srušio krov iznad dvorane u Helsinki ili tako nešto. Pa jeste srušili, porušili ste. Tako da to je bila jedna silovita borba moja škorpijska da dam svoj maksimum. Da li će to narod prepoznati više sile kosmos kogod? Eto, očigledno da jeste. Posle polufinala sam gledala taj nastup 2 sata, bez prestanka. Zaklopila ga, pojela neku čokoladicu, sećam se, ne znam ni koja je bila, rekla, ok, sad imamo šanse. I u finale ušla potpuno rasterećena, s mirom Božijim, čekala, čak se nisam ni obukla na vreme. Ma ništa, mislim, obukla sam se... Lepo ste izgledali, sećam se svakog detalja. Odlično su i devojke izgledale i nosile smo odela. Da, super je to bilo. To je radila tada Ivana Rebrenović i kostim. To je bilo fantastično. Izašla sam rasterećena, otpevala, čak sam otpevala i nešto što nije planirano da otpevam na tom kraju. I eto. Here we are. I trenutak proglašenja pobednice... Jel vi kažete sebi vi? Ne. Ne kažete? Ne, u tom trenutku ja sam samo gledala jel mi je majka živa. A tata? Rajko je bio u Kragujevcu, sećam se, mislim, to su, pa znate sami, to se slavilo po Kragujevcu, po ulicama. To nije, pa ja sam slavila. To je bilo. Nemojte, molim, pa ja sam slavila. Svi smo slavili, mislim. Tata je sa strice, sa porodici. U parlamentu su sve stranke govorile da ste njihovi. Eto, vidite. A ja nikad više ničija. Znam. Ja to znam. Ja sam gledala, mislim, meni su tada oborili na pod. Ja gledam, jer mi majka živo će da umre, će infarkt da dobije, će šta će da se desi, gospode Bože. I samo razmišljam, Bože, daj mi snage sad samo da otpevam ovu pesmu ponovo kako treba. Nisam je otpevala ni blizu kao u takmičarskom delu. Toga me malo blam.
Ali baš me briga, pobedila sam, tad sam mogla da je ne pevam. Original je uvek bitnije od ponovljenog slučaja, prema tome to je bila kopija. Da, tako da, lepa jedna uspomena da jeste nešto najvažnije i najznačajnije u muzičkoj industriji, ajmo reći ovde, na Balkanu pogotovo, pa i u Evropi. Nemamo veće takmičenje toga. Meni je žao što nema, jer bi se ja bi se dan danas takmičila, ali nema gde. Lepa jedna uspomena, takođe još jedna epizoda u mom životu koju sam ja spakovala, stavila posebnu mašnu na nju i stavila je u fioku. Pa dobro, ali imate čega da se setite. To je, pa ja smatram da je inače život nešto čega treba i imamo da se sećamo. Ako nemamo čega da se sećamo, onda je to bio jedan beskrajno dosadan život. Pretpostavljam da mama nije imala reči za događaj, ali mogu da zamislim kako se osjećala. Nema se opisa za to. Nema za se to opisa. Se nema opisa. Verujem. A recite mi, Rajko? Rajko je bio pre ponoći. Evo sada ću vama reći to. Nedavno smo se videli u Kragujevcu i rekao mi je... Ma šta god da sam uradio loše, pogrešno, naopako, ovako ili onako, da me pogleda onako značajno, barem znam da sve što ima veze sa tobom da sam uradio ispravno. U smislu i kontekstu da je ostavio iza sebe osobu koja može da se ponosi kao svojom ćerkom. Tako da... Pa bio je samo krajnje iskren. To je apsolutna i istina. Jeste. I ja mislim da... Jeste, i bio je iskren i to jeste istina. Dobro. Napravio je Rajko puno problema u životu. Ja sam to njemu sve oprostila jer je prvo mi je otac. Naravno. Drugo, roditelje ne možemo da biramo. A i nećemo da ih menjamo i da možemo. Pogotovo ne želim da ih menjam jer da je Verica, na primer, pokušala da ima dete sa nekim doktor ili neki lekar ili pilot, sigurno se ne bi desila ja. Već neko malo normalniji, neko malo uobičajniji. A to bi bilo sigurno dosadno. I ne bi imala toliko sluha koliko ima. I to neko dete bi ličilo na drugu decu, a ne bi bilo toliko autentično, toliko posebno. Bravo, doktorka! Bravo, doktorka! Bravo, doktorka! A ja upravo to hoću da kažem. Ta kombinacija, njihova kombinacija genetska, psihološka, svakako je dala vas. Prema tome imamo razloga da im kažemo hvala, evo i u ovoj misli. Hvala, hvala vam. Tako, i to je stvarno onako najiskrenije. Mislim to 100%. E, dobro, to mi je drago. I drago mi je da to mislite i divno je da ste to vi osvestili još kao mlada devojka. Ne dolazimo mi do tog zaključka sad, samo ga prosto potenciramo. Gde da se vuku te traume? Dokle to da ide? To nije zdravo, od toga se ludi i umire. Da. I pošto ste sa svojim ocem uspostavili jedan potpuno u redu kontakt. Sve vreme mi imamo ok kontakt. Da. Nikada nije ni prekidan. Tata je imao i drugi brak i vi ste imali dvojicu braće, od kojih je jedan, nažalost, 13. godine napustio svet među zvezdama. Da. To je... Dušan je bio moj brat iz Rajkovog prvog braka. Prvog braka, da. I on je bio jedna beskrajno dobra i posebna dušica. Sa druge strane, Daniel je Rajkov sin. On se bavi muzikom, Daniel. Tako je, on je u osnovi pijanista, ali i peva. I Daniel je plod Rajkove ljubavi, ili kako se to sad kaže, neke vanbračne veze, sad ne znam. Pa to je baš prava ljubav. Pa mislim, ljubav je čim... Daniel je dete ljubavi. Ako iz vanbračne veze, definitivno je dete ljubavi. Pa mislim, bio je u vezi sa Danielovom mamom i dogodila se Daniel, dogodila se ljubav, dogodio se... Da. Je li bilo velikog tog što ste... Bilo je. Bilo je, jel da? Bilo je, doktorka. A kako ste vi to doživjeli? Meni je to u nekom trenutku, neko je meni to saopštio. Ne sećam se sada tačno, ali mislim da je Draginja,
Rajkova mama. Kako je baka to vama rekla? Žena koja vas je toliko volila, sigurno je vodila računa da vam kaže ipak na neki način koji će vas najmanje boleti kao informacija, jel? Pa kako drugačije da mi kaže nego da imam brata koji ide sa mnom u školu isto? Kako se to kaže nego tako? Šta sada radi? Istina se kaže i gotovo. Tako se kaže. Mislim, mi generalno u porodici nikada nismo pronalazili najispravnije, najbezbolnije ili ovakve ili onakve načine za saopštavanje bilo čega. Nego istinu za saopštavanje svega. Uvek je bilo bolno, direktno i meni je to pošteno. I to je isto mene negde odredilo, vrlo i veoma. Tako da ja sam to saznala u periodu osnovne škole. I tog momenta sam ja kao starija sestra postala negde njegov zaštitnik ili šta god. I danas mu dajete neku podršku, jel? I danas ima. Ma mislim, sve osobe koje imaju bilo kakve genetske veze sa mnom imaju svoju moju podršku, svu moju snagu, sva moja krila. I deo vaše ljubavi, što je jako važno. Sigurno. Ako su dobri. Ako nisu dobri, onda malo manje ljubavi, ali sam i dalje tu. Dobro, za sve njih ste tu i oni su na svoj način takođe autentični, ne baš toliko kao vi, jel? Svako nosi svoj identitet. Kažite mi, a vaša prva neka skrivena emocija, vaša prva ljubav, ili možda da vas pitam za ono ispovedanje iz 2013. kad vi tekstualno prvi put, pa čak i javnosti, šaljete određene poruke? Ja sam to tada uradila samo zato što, čak sam i rekla, ovo sada radim i o tome više ne govorim, ali ja odgovorit ću vama kratko. To je bila trenutna potreba. Danas, da li bih to uradila, ne znam. Nemam pojma, ne zato što se kajem, tamo posla, ne ni jedne sekunde, nego ne znam da li bih tako ili drugačije, ali uglavnom urađeno jer sam osetila potrebu, uopšte ne želim, ja sam rođena da budem ja nisam rođena da budem bilo šta što neko drugi želi, misli, zamišlja ili mašta, to vam je što vam je. Kome paše, super, kome ne, promenite kanal, barem u ovoj zemlji ima pevača, javnih ličnosti, pa izvolite negde drugo i to je to. Ono što je dobro, što nisam sigurna da bi nekome drugome uspelo, ljudi su to izgleda i prepoznali. I nepogrešivo, mogu neki ljudi da se lažu neko vreme, ali ne isti ti ljudi zauvek. Tako je. Za takve stvari treba mnogo hrabrosti, za takve stvari treba dovoljno ludosti. Danas ja znam koliko mojih kolega, koleginica, ljudi iz branše, iz medija, žive potpuno lažne živote. Šta mislite o tim ljudima? Je li imate osjećanje... Ne mogu da ih osuđujem, znate zašto? Ne, pa to hoću da vas pitam. Ne mogu da ih osuđujem zato što možda samo nisu dovoljno hrabri. Možda imaju strah od osude, od dovođenja svojih karijera u problem, od čega god, nećemo to da ulazimo, to je njihova stvar. Ali onda malo ih zamara to što onda samo jašu po meni. Ako ja imam hrabrost, onda se jašem samo ja, a ne jašu se svi ostali koji žive i haha i lažne živote i lažno se pa i predstavljaju. Ali vama je mnogo lakše, vama nije tesno u vašoj koži. Po meni moja koža taman po meri. E pa tu je suština. Meni je moja koža po meri. Njima je veliki problem što im je tesno u sobstvenoj koži. Ali taj će život jako brzo proći. I doći će neka 50-ta, 60-ta, 70-ta bolnička postelja u kojoj ćete biti užasno nesrećni i nezadovoljni. I to je besmisleno, jer sam ja sigurna da ćemo svi da umremo za dva dana. Bože, zamisli kao riknem za dva dana. Kakvi ste, Marija, kakvi ste vi u ljubavi? Znam da ste psa obožavali, mislim na Rokija. Da, bilo koji vid ljubavi, bilo koji vid ljubavi, porodica, partneri, prijatelji, tu nema rezerve, tu nema ručne, tu nema kočnice. Tu je jedan spontanitet? To je što je. Da li je ispravno, opet ne znam. Ali kad doživite razočaranje od nekog koga beskreno volite, sigurno vam se to događa? Apsolutno. Pa kome nije?
Naravno, a kako onda reagujete? Kad nekog beskreno volite i spremni ste unapred sve da oprostite? To mora duša da procesuira. To mora duša da procesuira. Kako vaša duša procesuira? Kako to ide kod vas? Pa ide... Nekada ide rapidno, brzo. Zašto? Zato što rešim stvar, bukvalno postavim vrlo prosto, stavim je na papir. Marija, to i to. Druga strana, to i to. Da li u problemu koji je nastao, i to je jako važno pitanje koje često postavljam sebi i mislim da svako sebi to pitanje treba da postavlja svaki dan u svakom problemu, prelepoj ili manje lepoj situaciji. Kakav je moj doprinos tome? Jel sam ja imala svoj doprinos u tome? Da li sam nešto uradila, povredila, šta god pogrešno uradila? Nisam. Goni se, bre. A znači, možete tako? Mogu. Naučili ste tako? Da, to su mehanizmi, to vi znate. Pa to jesu, to su mehanizmi odbrane ličnosti. Međutim, iskreno, mali broj ljudi, čak i profesionalaca koji uči druge, to baš može. Kad beskrajno volim, pa budem razočarana, pa doživim razočaranje. Pa patim malo, malkice, dan, dva, tri, pet, deset, mesec. Kad patite, šta radite? Jel se bavite sportom, jel jedete slatkiše? Ne, nemam te, ja nisam od tih depresivnih slatkiši. To ne postoji? Ne, ma ne, mislim, pokušavam zdravorazumno... Jel plačete? Jeste plakali? Ne, jako redko. A kao devojčica? Ne. Nikad? Ne. Mnogo. A je to malo u vaspitanju bilo da je sramota plakati? Ne. Ne, nego prosto to je tako. Ne želim. Ne želim. A i kada mi se desi, onda je to samo i isključivo kada sam sam. A kažete mi, rastanak sa Rokijem ako mnogo ne boli? Sa Robijem, da. To mi je teško palo. To je bio moj prvi pas, prvi ljubimac, 10 godina zajedničkog života. I svi mi kučkari, jel te, kako se zovemo, znamo koliko je to bolno i koliko je teško rastati se od ljubimca, jer za nekoga je to care, a za normalnu, inteligentnu osobu je deo porodice. I osoba koja daje ljubavi više nego bilo koji čovek koji hoda na dve noge i ima mozak. A ne očekuje za uzrac. Tako je. Borili smo se sa limfomom i bio je hrabar. I to jutro je odšetao svoju šetnju, doručkovao. Ja sam se probudila i bila u toaletu i što sam sela pored, ali na stolicu ili na petrašolju, ne znam šta, nije bit. I on je došao do vrata. Ja kažem, šta je debeli? Pognuta mu je bila glava, on me je pogledao. Odmahnuo, ode, ja sam se vratila u krevet. Prošlo je možda pola sata, ušla je u stan žena, Joka se zove, koja inače se stara o kući, o psima. Kako sam čula da je izgovorila moje ime, ja sam znala. Bilo je jasno. Bilo mi je jasno kao dan. I pa, taj rastanak, to, stvarno mi je to teško palo. To mi je baš teško palo. I neko kaže da mora da prođe ne znam ni ja koliko vreme da se ta tuga, rana zaceli, da bi došao novi ljubimac. Ja sam možda sačekala nekih mesec dana i dobila sam na poklon sledećeg buldoga koji se zove Hak. Je li Hak sa vama sada? Jeste. Mislim, kod kuće je, da. Da. I eto, ali dobro, to su traumatične situacije. Dobro, ali se i sa njima nekako nosite. Pa nemam izbora, šta ću. Da. Moram. Sad možda neka poruka, šta je to u vašem životu, profesionalnom, intimnom, porodičnom, što možda daje tu toliku energiju i trezvenost? Jer mi se nekako čini da ste previše poređali kockice na svoje mesto. Mnogo poređeno, jel da? Pa ništa, Taj savršeni red kockica koje svi mi nosimo u sebi je sigurno rezultat i toga što ste već rekli da ste radili na sebi od neke svoje 16. godine. Pa nije to malo, to je 20 godina, 21 godina. Je to malo i dar prirode, ta trezvenost, da se prihvati realnost, da prosto život je takav kakav je, hoću da živim svoj autentični život. Koliko ta vaša svojstva u profesiji u kojoj ipak ima i kompeticije, i ljubomore i svega, je možda uticala na vas ili vas to mnogo ne došlo? Ne, posao nije uticao zato što pogotovo ta
takmičenja, ko je bolji, ko je najbolji, ko je ovakav. Mene to stvarno ne interesuje. Ja se nikada nisam želela da se poredim nikada ni sa kim. I ono što danas, što apelujem mojim kandidatima, mladim osobama, molim vas budite svoji, molim vas nemojte da budete, pa upalite televizore, svi izgledaju isto, imaju iste kose, iste nokte, iste nadogradnje, iste grudi, isto. Recite im nešto. Pa nemam ja šta njima da kažem, samo mogu da kažem da pronađete način. Da budete svoj, da budete individua za sebe, da ne želite nešto što tamo negde postoji. Dosadno je, za ime Boga, dosadno. Dosadno je. I malo i glupo čak. Dobro, ali vidite, standardi su takvi da je zapravo in ličiti na te osobe koje su slične jedna drugoj i individualci, pa dobro. Nekim je sa srećom. Individualci imaju svoj put, svoj prostor koji je ponekad trnovit, pa nekad putem trnja do zvezda. Nije lagan. Nije lagan. Sigurno je da nije lagan, zato što ja nisam birala po rođenju da uđem u ove cipele. Možda bih ja u nekim trenucima kada je meni bilo teško, neću reći teško, nego onako naporno malo, napeto, da budem neka obična neka ženica, da pevam neke obične pesmice, da najobičnije izgledam i da najobičnije živim ovaj život. Ha, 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 hu, hu, hi, hi. Ali ne biste sebe našli. To bi bila neka uloga. To prosto nije Marija. Ne, ja ne kažem da bi ja to namerno promenila, nego ću reći, ja nisam svoje cipele birala. Iako su one kao takve, takve, moje, hitno i po hitnom postupku kao takve da se prihvate, zavole, neguju, budu što uglancanije, bolje, kvalitetnije. Vaši objekti ljubavi su prožeti ogromnom količinom ljubavi, od vašeg glasa do onih koje volite, to je sasvim jasno. A vama veliko hvala zbog darova prirode koje posjedujete, zbog autentičnosti i naravno što ste bili u mojoj ordinaciji. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo Marija Šerifović. Ja sam zaista imala posebnu priliku da razgovaram sa mojom Kragujevčankom, koja je ona zvezda koja kad jednom zasija, zaista sija, na profesionalnom planu, na planu autentičnosti i na planu poruka koje smo večeras čuli. Hvala vam što ste bili sa nama. Sledeće srede u 22 sata budite ponovo na televiziji Blic na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Laku noć!